Pričat ćemo u narednih sat vremena sa najvećim domaćim operatorima. Sad ću zamoliti, vi možete slobodno aplauz, tako da i čuju oni dole. Idemo, zamolit ću Nemanju Ognjanovića iz Telekoma Srbija, Milicu Begenišić iz Jetela i Branislava Jovanovića iz A1 Srbija, da mi se pridruže na sceni. Ja ovde čuvam mesto moderatorove diskusije, bit će Sloboda Marković, savetnik za digitalne tehnologije u programu Jedinih nacija za razvoj. Usvojeni Markoviću, odlični su mikrofoni, svi ćemo se odlično čuti, dakle uživajte u narodnih 60 minuta, slobo ostavite samo malo vremena i za pitanja. Hvala vam još jednom. Ok, možemo da počnemo. E, dobar dan. E, danas na RSNO konferenciji mnogi se od vas pitaju zašto se uopšte bavimo u temom ISG-a. Ovaj, međutim, ono što mislim jeste da je ta tema veoma bitna i relevantna za domaći telekomunikacijni operatora i posebno uh, inženjere koji se bave sa različitih strana uh, stvarima koje na neki način dotiče ESG ili imaju posledice po ESG uh, od planiranja mreže preko uh, onoga što se dešava u data centrima, nabavke energije uh, do operacija samih operatora od ne znam uh, upravljanja flotama vozila do odnosa sa korisnicima i reciklažom njihovih uređaja pa do stvari koje su vezane za odnose sa dobavljačima i novim tehnologijama koje dolaze i kakve one posledice imaju na sve ovo. Tako da mislim da je ovaj sjajna stvar u stvari da naučimo nešto više o ovome na ovoj konferenciji i danas imamo ovde zaista sjajnu jednu ekipu koja se ovom temom bavi, posebno Milica i Branislav, koji se ovom temom baš bave kao ESG menadžeri u Jetelu i, i u A1 Srbija. Međutim, tu je i ovaj, Nemanja koji uh, sa aspekta tehnike, to je sa inženjerskog aspekta, učestvuje zapravo u istim pričama koje, su, koje se dešavaju u Telekomu. I ovaj, mislim da ćemo danas da imamo ovaj, zapravo sjajnu priču na tu temu. I baš dok smo pričali na ovu temu i kako da strukturiramo diskusiju, ono što je Milica u jednom momentu rekla jeste da ovaj danas ESG, ovo kako to, kako to danas funkcioniše i šta se spada u to i, i tako dalje, nije isti kao onaj od pre, šta znam, 10 ili 15 godina. Pa ovaj, možda ne bi bio loše da nam kažeš za početak kako u stvari to izgleda danas u odnosu na ranije, šta se izmenilo i šta sve tu ima u stvari. Dobro, zdravo svima. Evo, počet ću ja sa tim. Nije baš, ježđi nije ni postojao kao termin, uopšte, i kao neki okvir, nije ni postojao pre deset godina. U stvari, to je sve pod održivim razvojem. Znači, sustainability, odnosno održivi razvoj, to je u oblast uh, koja se bavi tim temama. Mi od 2007. godine izveštavamo o održivom razvoju i svim aktivnostima i inicijativama u okviru naše kompanije. I naši izveštaji su transparentni, javni, nalaze se na našoj internet stranici. Od pred dve godine kada ISG je ISG već krenuo da uzima maha, pogotovo u većim kompanijama, više internacionalni, pošto u Srbiji niti je deo Evropske unije, niti zakon traži da se bavimo još uvek tim temama. Mi smo počeli pre dve godine da se ozbiljno bavimo održivim razvojem, ali u okviru ISG-a. Samim tim, znači, u 2021. godine mi smo doneli prvu ISG strategiju na nivou grupe pa samim tim i, na, i lokalno. I uh, izdali smo odnosno izveštaj koji je sadržao sve indikatore i sve informacije vezano za uh, u koje potpadaju pod ISG. Naša strategija se baš zato i sastoji od četiri nekih pilara. Eto, ja mogu ukratko da objasnim ako misliš da bi to moglo biti zanimljivo. To je, za, naravno, zašto životne sredine, sve što potpada, znači šta radimo interno i eksterno, kao što si lepo rekao, kako sa našim zaposlenima, tako i sa korisnicima i našim vendorima i organizacijama i partnerima s kojima realizujemo određene projekte. Ljudi, tehnologija, kako možemo tehnologiju da, da upotrebimo kako bi unapredile ovo društvo, sva ova tri pravca koje je ži predpostavlja i transparentnost, znači da se posluje i da se u, u suštini radi, operira transparentno i sa integritetom to su neka naša četiri pilara koji smo mi postavili. Svaki pilar ima svoje ciljeve, koje trebamo, definisanje ciljeve i KPI-eve, kako se i prati, znači, progres tih ciljeva. Ciljevi se postavljaju na narednih pet do sedam godina u zavisnosti od koga, znači, nisu krat, kratkotrajni, već su dugoročni ciljevi i određeni KPI-evi po kojima su oni prave i to samo izveštavanje razlika jeste, sad se izveštava, sad zavisi po GRI standardu, to je određena direktiva na nivou Evropske unije koja zahteva određene stvari da se nalaze u tom samom izveštaju, tako da taj naš izveštaj je možda proširen za, za direktivu koja je predpostavljena ovim izveštavanjem. Da, ovaj, e, dosta je širok dijapazon stvari koje preseca zapravo onako diagonalno, ja bih rekao, ISG u jednoj korporaciji. Hteo bih, ovaj, Branislava, pitam kako u stvari se pristupa uopšte tome? Znači ti moraš da kroz tu strategiju koju je Milica pomenula odrediš neke ciljeve koje su vezane i za zaštitu života sredine, i za transparentnost, i za uopšte upravljanje i tako dalje. I to u suštini zahteva jednu, jedno, jedno, jedan korporativni pristup koji je koji preseca razne sektore i ove ovaj, delatnosti u okviru kompanije. Kako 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 vi pristupate uopšte tome? Hvala ti na pitanju. Ove, ali pre nego što odgovorim, samo bih se apostrofirao na ovo tvoje prvo pitanje razlika CSR, pošto ova ekipa nije skroz i sustainability teme, publika ne dolazi baš iz ESG environmenta. Prosto razlika između CSR-a i ESG-a je fundamentalna razlika, jeste samo u tome što više nema nikakve dobrovoljnosti. Mi nismo tu da radimo stvari zato što smatramo da smo društveno odgovorni da se paušalno procenjujemo šta je taj nazad doprinost društva. ESG donosi nešto što se zove metrika, merljivost, upravo ono što je koleganica pomenula, kvantifikacija ciljeva, i, i metrika koje zapravo, na osnovu kojih mi kreiramo naše korporativne akcije i korporativne strategije. Tako da ESG prevazilazi dobrovoljnost i uvodi jednu, jednu našu obavezu da akcijama dajemo konkretne rezultate. I to je najveća razlika koja čini mi se, na globalnom nivou i lokalno doprinela razvoju ESG-a i zato je to sad najnoviji buzzword u kome se svimi kao krećemo i pokušavamo da malo razvejemo tu misteriju oko ESG-a. Što se kompanije ovaj, A1 tiče, naravno da postoji jedna grupna strategija koje definiše vrlo kvantitativne i vrlo merljive ciljeve vezane za sve oblasti naših ESG pravaca, bez obzira da li se oni tiču dekarbonizacije, potrošnje energije, jer mislim, tu smo svi, da o tome pričamo, mi svi dolazimo iz nekog tehničkog ovaj, okruženja, tako da mi kao operateri treba da definišemo materijalne teme, teme kojima ćemo se baviti, teme kojima treba da damo nekakav doprinos. S obzirom da smo veliki potrošači energije, sasvim je normalno da naše ESG strategije fundamentalno budu vezane za energetsku efikasnost odnosno smanjenje troškova i diversifikaciju energetskog miksa koji koristimo u operacijama. Takođe to samim tim i dekarbonizacija, sve ono što iz naše sve ono što zapravo proizilazi iz naše potrošnje energije, upravljanje otpadom i tako dalje. Sad ne bih ulazio u sve ESG ciljeve koji osim environmental aspekta naravno pokrivaju neke social teme, o kojima tek koji će tek doći na dnevni red, jer nama aktuelna situacija je situacija i akutna je sa, sa zaštitom životne sredine, pa i ona u fokusu, ali postoji čitav niz tema koje ESG pokriva iz oblasti društvenog okruženja. Na grupnom nivou postoje strategije. Mi, mi e, e, smo svi dolazimo iz kompanija u kojima su i lokalne, lokalne, pre, lokalne kompanije prepoznale kvalitet i važnost ESG-a, tako da mi imamo privilegiju da da korporativne strategije vezane za, za upravljanje životnom sredinom ili društvenu odgovornost lokalizujemo tako što prepoznajemo teme koje su nam u tom trenutku materijalne. Tako da i mi, ono što nam je grupni cilj, imamo mogućnost da njih malo, kako da kažem, alajnujemo sa, sa domaćim okruženjem, sa kontekstom u kom se nalazimo i da dajemo odgovor na to. Iz toga svega proizilaze aktivnosti kojima se bavimo. Sad, one su negde vrlo praktične, negde dajemo kvantitativan doprinos recimo kroz uvođenje tih nekih solarnih panela koji smo mi uveli u našu mrežu o kojima možemo pričati kasnije da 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 na da, način koji vrlo efikasno i efektivno dajemo ovaj doprinos A, tako da u, u odgovor na tvoje pitanje je da postoje korporativne strategije postoje korporativni ciljevi ali lokalne kompanije imaju privilegiju da njih dovoljno dobro prilagođavaju lokalnom kontekstu i da na osnovu toga svega kreiraju lokalne strategije I pozicija u koja se bavi SGM je relativno visoka u toj korporativnoj strukturi kako bi se obezbedilo ta pa. koordinacija i... Da, da uloga ESG-a jeste da bude negde blizu mesta gde se, gde se strateške odluke donose, ali verujem da ću se složiti i moje kolege na, na panelu da ESG nije, samo, nije stvar samo jedne osobe ili jednog tima. ESG je zapravo, i svi smo mi ESG, mi pokušavamo da promovišemo tu internu kulturu gde svako od nas daje doprinos ESG ciljevima, da je naša uloga više koordinatorska i nekako ta uloga facilitatora različitih strateških procesa koji su kompanije dešavaju kako bi rezultat bio vidljiv vidljiv ili, ili, ili postignut. s tim u vezi, Nemanja, ti si mi posebno zanimljiv ovde, zato što u suštini dolaziš iz tehnike, je li tako? I, a, uh, I učestvuješ sa aspekta tehnike u, u, u određivanju ciljeva, uopšte bavljanju esg om sa strane Telekoma Srbije. Tako da ovo, ovaj, baš me zanima tvoje iskustvo s tim u vezi. Baš tako, ovaj, kao što si rekao, pa formalno smo pre dve godine počeli da generišemo ESG izveštaje i to je prosto bila neminovnost. banke sa kojima smo sarađivali su tražile da vide nekakve informacije o tome i prosto skupio se jedan multidisciplinarni tim ovaj, na inicijativu financija gde smo se prosto uključili svako iz svog domena da da neki doprinos. nemamo formalnu strukturu koja se bavi time, ali mi se svidela ova konstatacija da je zapravo ISG svačija tema i da nedostatak takve osobe ili organizacijne celine koje je neki koordinator nas ne sprečava da se time bavimo i da to, da to primenjujemo. Naravno, neki principi ISG-a su odranije bili prisutni kroz razne zakone, pravilnike, procedure i nešto što je čega smo morali da se držimo oprosto, samo to tako nismo zvali. Dakle, tu se radi o tome, kakve zahteve, kakve smernice treba dati dobavljačima pri nabavci opreme koje se tiču, naravno, emisije štetnih gasova ili gasova uopšte, odnosno zatim stvari koje se tiču napajanja naših uređaja, baznih stanica i, i ostatka mreža, da li struja dolazi iz obnovljivih izvora ili ne. To su stvari, kažem, kojima smo se tako na neki ovaj, na različite načine se tome pristupalo, ali se onda u nekom formalnom smislu to ovaj, organizovalo kroz taj neki tim. Mislim da ćemo uskoro i neku proceduru lansirati koja će u buduće da diktira kako treba da se i šta nađe u tom izveštaju i ko sve to time treba da se bavi. Ne isključujem u nekoj budućoj organizaciji, možda i, i sama ovaj, neka celina. E, tako da ne znam šta bih dodao u odnosu na, verovatno, ovaj, su to neke sad opšte stvari koji su i kod nas, a ja to ka, kao što si rekao, samo iz domena tehnike pokrivam. Dobro. Ovaj, ajde možda da, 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 da krenemo, da malo, što se kaže, zagrebemo dublje o ovo. Ovaj, da, da recimo popričamo malo o jeli, dekarbonizaciji i emisiji gasova sa efetkom staklenne bašte. Ovaj, u, u, pričama o tome obično se pominju oni i scopes 1, 2 i 3. Možda ne bi bilo loše da nam Branislav kaže šta su ti scopes i, Ovaj, i ajde prvo da kaže šta su ti scopes. Može bar i najteži pitanje. Pa, da. Pa odmah da, mislim, kao, mislim da na početku odmah treba da razvajamo bilo kakvu misteriju oko toga kakvi smo mi, kakav je naš uh, footprint, odnosno kakav je, uh, kakav uticaj operateri imaju na životnu sredinu. U okviru, prema nekim podacima, u okviru ICT industrije, uh, telkosi učestvuju uh, zapravo, ceo ICT učestvuje sa svega 3 do 4% ukupnih emisija na globalnom nivou. U okviru njega operateri zadržavaju pravo na svega 1,6. Znači naše, direktni, naše direktne emisije nisu naš najveći problem. Kada kažemo scope 1 i 2, to su emisije koje mi proizvodimo našim direktnim operacijama, a to su recimo struja koju koristimo u, za naše poslovanje, za, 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 za rad baznih stanica, za rad naših e, prostorija i tako dalje. U skopu 2 nalaze se sve oni posrednji, posredne emisije koje nastaju recimo načinom na koji koristimo našu flotu odnosno gorivom koji koristimo za za potrošnju naših poslovnih vozila energija koju dobijamo i zagrevanjem prostorija u kojima prodajemo svoje proizvode i usluge odnosno za naše šopove i tu tu uh, mrežu uh, mrežu poslovnica a sad, scope 3 je zapravo u svemu tome najzanimljiviji apropo ova, ovog, ovog minornog, ne minornog, ali malog uticaja koje imamo kroz direktne emisije u skopu 1 i 2, zapravo sve ostalo, ceo output i ceo footprint koji operateri, koji telko se zapravo emituju ka, ka, ka životnoj sredini, dolazi iz skopa 3. Skop 3 je naš lanac, vrednostni lanac, lanac koji ima dva svoja pravca, to su upstream i downstream. Upstream je onaj deo skupa 3 u kome proizvodi i usluge koje nudimo na tržištu zapravo se kreiraju, proizvode i dovoze do nas, recimo, a taj downstream jeste onaj koji, koji se dešava nakon što proizvod ili usluga dođe do nas i mi ga plasiramo na tržištu. Vrlo plastično, da sad ne zvuči suviše naučno ili ne znam, nerazumljivo, u procesu proizvodnje uređaja koje nudimo na tržište, oni se ekstra, postoji ovaj, zapravo neki neophodni materijali koji se koriste u proizvodnju uređaja telefona, recimo koje koristimo u prodaji, oni se negde sastavljaju, tu se koristi neka energija, oni se tako sastavljeni dostavljaju do nas, i to je taj neki da je pojednostavljen taj upstream koji dolazi. A ono što mi, nakon što dođe kod nas, nakon što ga plasiramo na tržište, tu mi zapravo preuzimamo veću odgovornost i gledamo šta se dešava sa proizvodom koji smo plasirali. Da li, kako on koristi energiju, kakve su, nje, kakve su mogućnosti da taj proizvod bude recikliran i kako da ga ponovo vratimo u proizvodnju. To i jeste fokus nas u, u u u telekomunikacijama jeste da osim upravljanja električnim i elektronskim otpadom zapravo brinemo i o temi koja se zove circularity a to je da produžimo radni vek onog proizvoda i da prevaziđemo jedan jedan narativ kupovine non nonstop inoviranja proizvoda koji su zapravo sami po sebi vrlo identični našem prethodnom uređaju da za tim nema nema potrebe mi treba samo da se pobrinemo da i da pričamo više o tome da kako da produžimo radni vek i tako dalje radni vek ili da ponovo vratimo potrebu proizvoda kome, se, kome bi se nekada proces života završio. Svako od nas, od nas ovaj, prisutnih, ima svoje neke načine na koje to radimo, tako da e, e, scope 3 za, e, nije tek u fazi razvoja, on je jako zahtevan jer podrazumeva rad sa, sa jako velikim brojem stake hopera i dobavljača i vrednostnog lanca, koji nisu samo dobavljači, to su i posredni i neposredni vendori ovaj tako da je scope 3 za sada u fazi razvoja mi na grupnom nivou zapravo sada definišemo nešto što se zove value chain transformation to je jedan proces u kome ćemo analizirati rizike koji mogu da dođu iz našeg dobavljačkog lanca i da da na njih reagujemo a mi pravimo matrice da je visokog niskog ili srednjeg rizika i po tome i postupamo a sa druge strane to je u onom upstream, ono što dolazi do nas. A što se tiče aktivnosti koje sprovodimo u tom ovaj u onome što radimo na tržištu, mi smo nedavno plasirali Eco rating telefona. To je jedna pa, to je jedan jedan način zapravo kako da mi kao operater damo odgovor na taj na, na odgovor na pitanje šta se dešava sa uređajem nakon što izađe, nakon što ga prodamo. Mi analiziramo svaki od uređaja kroz njegov kako kako je napravljen, koji su se materijali u njemu koristili, kolika je njegova moć reciklaže i koliko on zapravo, kako, u kojim metodima je zapravo dostavljena tržište, koliko je tu energije potrošio i kakve su zapravo mogućnosti da takav uređaj bude ponovo korišćen. Tako da trudimo se eto da razvijamo korporativne strategije koje će dati odgovor i na, na naš scope 3, koji je zapravo najkompleksniji, a što se tiče svih ovih scopea 1 i 2, tu svakako imamo, imamo inventar gasova, imamo inventar, pratimo svaki od indikatora i dajemo odgovor tako što ili smanjujemo energiju ili povećavamo, diversifikujemo energetski miks za zaboravim da te pitam gde, gde, u koji skup spadaju ona, ona, ona potrošnja koja nije direktno vaša, ali se tiče vašeg pruženja usluga, na primjer usluge u data centrima, usluge u, ne znam, internet exchange-u i saobraćaju koji to je, prolazi vaši. Pa, zavisi da šta posmatramo. Ako posmatramo potrošnju energije u data centrima, to je scope 2 i mi se, da, to je, jeste pod našim kontrolom i mi moramo da vodimo računa o tome kakvu energiju koristimo i kakav je output data centara, a svakako, kao što sam pomenuo na početku, mi očekujemo i svi mi očekujemo jedan fascinantan skok potrošnje energije zbog upotrebe novih tehnologija, 5G tehnologije i tako dalje, tako da data centri postaju primarni u skopu 2 i jedan od načina koji ćemo mi zapravo teklovati taj problem jeste, znači kako ćemo se pozabaviti tim problemom jeste što ćemo takođe uvesti obnovljive izvore energije u napajanje naših data centara i tako dalje. Tako da ne bih sad ulazio u te naše aktivnosti. Jasno, jasno. Ali mogu. Ako uh zašto sam zašto mi je bilo bitno da pokrijemo ovu temu zato što uh kao što može da se primeti ovo zahteva jednu ne malo količinu praćenja upravljenja praktično nekog inventara, čega sve tu ima, koji su ti izvori, koliko ih ima, kolika je potrošnja, da bi onda kada se napravi taj neki inventar, moglo opšta se upravlja tim procesima i tim dobavljačima. I ako želimo i targetima, ako želimo da smanjimo na primer udeo ne znam prljave energije, da znamo koliko je to u jelih, da. kilovatima, megavatima i tako dalje. I s tim u vezi naravno i i postavljanje nekih ciljeva ovaj koji se sad dešavaju ili na korporativnom nivou ili na ovaj na nacionalnom nivou milice. Da. <laughs> ja ću pozdrav na korporativnom, još uvijek nije na nacionalnom. Dobro. Ide. Da. Ovaj kod nas mislim, ja se sve slažem, u suštini mi sve imamo možemo samo različiti pristupi, načini, ali ovo je suština. Znaci skop 1, 2 direktno ti utičeš na to, scope 3 onaj s kim radiš, utičeš na to, odnosno i proizvod koji se pravi, imaš čitav svoj a, životnu fazu, tako da to sve ulazi u skop 3. Zato se za sada postavljaju ciljevi za skop 1 i skop 2, a za skop 3 to je u suštini sve ukupna ta karbon neutraliti kako, ili karbonski otisak. Mi na nivou grupe, samim tim i mi lokalno smo postavili cilj da do 2050 ćemo doći do toga, ali koje su konkretne aktivnosti, baš smo pričali o tome, to su izvori energije, na primjer, od prošle godine, od januara 2022. naša mreža za bazne stanice i data centre je 100% zelena, ali to je baš zato, mislim, ne posto, 100% zelena. Šta to znači? To sertifikat koji nam je izdao EPS, koji se zove Cell EPS, Ne, Ko, znači, stručno telo je tačno, znači, za neke stvari možemo direktno, za neke stvari, pošto postoji sharing baznih stanica, postoje naše bazne stanice, znači, u zavisnosti postoje različiti uh, modeli rentiranja, samim tim treće lice koje je stručno po tome, došli smo do toga koliko električnu energiju prljevo trošimo i samim tim nadoknađujemo kupovinom zelene energije. To su jedini načini trenutno koji mogu da utiču na smanjenje je negativnog utjecaja na život u sredini. to je jedan primer koji smo mi konkretno i na koji smo veoma ponosni, koji smo uradili i dalje, naravno, to nam je praksa. Takođe i određene radnje naše se snabevaju ob obnovljivim izvorima energije, konkretno 31 radnje i to iz hidroelektrane G4P1. To su znači neke aktivnosti koje će uti. To je ono što mi radimo koliko u našoj moći. Jeste, Branislav je tačno i rekao da u stvari na, naša industrija i nije ne znam koliki zagađivač, ali svakako smo zagađivači. Tako da svako koliko možemo da učinimo ono koliko je do nas, naravno da da dosta utiče i na, i na okruženje. A ono takođe što smo pomenjali, osim, osim, te substitucije kada možeš baš da zameniš neki izvor nekim obnovljivim, postoji onaj offsetting kada ti možeš... To je offsetting, tako je. Offsetting je ovaj deo što sam rekla, ne možemo mi sve da zamenimo, jer ne plaćamo struju za sve konkretno i direktno. I samim tim zato se i, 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 i dolazi do toga da offsetovanjem zamenjuješ, kupove, u stvari korišćenje, korišćenje, kako je ti zoveš, prljave energije, ofsetuješ u zelen, kupovinom zelene energije, gde se tamo negde drugde proizvodi i, i koristi. Dobro, Nemanja, ovaj, šta ti kažeš na uopšte c, e, veličinu celog tog izazova i, mog, pot, i uopšte mogućnosti da ti pratiš sve ove stvari? Izazov je ogroman, naravno, ovaj, e samo praćenje pretpostavljam neki podaci tu mogu ja sam i dobio tu informaciju da ne znam koliko sad za 70% naše energije imamo tu potvrdu ovaj o, da je došla iz obnovljivih izvora razlog zašto nemamo za onih 30 je što nisu prosto naše lokacije odnosno naše naši objekti pa nemamo sertifikata, ne znači da i u tom delu nema ovaj i ne znači da nećete da im tražite ujednačiti da, će, da će to prosto postati obaveza i to sve ali ono što je sad tu interesantno, načini prevazilaženja tog problema, odnosno povećanja tog udela. Mi sad imamo tu nekoliko projekata na umu koje ćemo, nadam se, u narednih godinu, dve, da realizujemo. Jedan se tiče toga da se zgrada u Bulevaru umetnosti, gde i ja sedim, između ostalog, da se napaje iz neke lokalne solarne elektrane. To je bila, to je sad ideja koju razrađujemo. Takođe, u TEKA centru gde je gomila naše opreme u data centru, kao što je rekao kolega, data centar je veliki generator generator, odnosno s jedne strane je i trošač energije, s druge strane generator štetni,. neke energije. Tu se velika količina toplote izlači iz sistema i prosto ona je otpadna energija, ničemu ne služi. Ideja je da se tu implementiraju neki invertori koji će tu energiju da pretvaraju energiju za zagrevanje kancelarija, odnosno da prosto samo ta energija dobije svoju novu upotrebnu vrednost. To su ovako neke stvari koje se tiču, makro nivo i nekih krupnih e, odluka. Naravno, solarni paneli i sa time smo sada krenuli. Ta cifra je još uvek neka dvocifre, najde da kažem, po broju implementiranih, ali ovaj, naravno, da će da raste u narednim godinama, ali postoje i neki možda malo ovako subtilniji načini na koji treba da se e, e, na kojim je moguće napraviti nekakve doprinese. To su sad razne vrste e, AI, IoT i drugih primjena. Znači razni mali softveri u kombinaciji sa uređajima koji mogu u, na različite načine da doprinesu poboljšanju, odnosno smanjenju ili poboljšanju toga ekološkog footprinta. Konkretno znam za jedan projekat koji su naše kolege razvile iz, iz Telekoma, čak su sa time pobedili na nekom hackathonu koji je organizovao SAS, a to su mali uređaji povezani sa senzorima, mislim da se zove nešto workplace intelligence ili tako nešto, koji služe da u kancelarijama, u prostorima gde da ljudi sede, regulišu osvetljenje, klimu, aktiviraju neke filtere u slučaju da se poveća zagađenje, imaju protivpožarne senzore i jedan skup senzora opremljen veštačkom inteligencijom koja treba da proceni na osnovu uslova da treba da nešto od ovoga primeni takvih primjera sigurno da ima i i mnogo ne znam koliko je naše tržište sada zrelo da krene da to masno primenjuje ali to su neki prvi koraci za koje mislim da su da su dobri i da e, ima tu i drugih nekih rešenja mi smo e, sa nekim partnerima razvili e, takozvanog digitalnog asistenta za poljoprivredu to je opet neka druga vrsta senzora koji prati e, navodnjavanje prisustvo mraza e, prisustvo insekata i tako dalje ali e, To su primjeri gde tehnologija može da pomogne e, kompanijama, kako našoj, tako i nekim našim korisnicima, u povećanju te održivosti, u smanjenju nekih štetnih efekata, poboljšanju pozitivnih e, i tako da. Sad sam iskoristio ovo tvoje pitanje da malo tehnologije ubacim, pošto mi je ta tema bliža. Ali... Čuj, mislim, mi mnogo kao svi su svesni problema znaš kao već poslednjih 20 30 godina znaš ja sam ja se sećam još u gimnaziji je bila priča znaš kao uh, kao deca sa velikim razvojem industrije biće pojavitiće se problem zagađenja vazduha i kao onda premoć 40 godina ona prviđi kao vidiš da zaista imamo ogroman problem sa tim, znaš kao i i shvatiš da se znaš nije radilo a ne možeš problem da se reši preko noći mora mnogo da se radi a ono što je dodatno u ovoj našoj industriji da tako kažem zeznuto I u tome što se te stvari ne vide. Znači ti kao scrolluješ nešto, nešto koristiš, nešto kao klikćeš i ti ne vidiš da, šta se iza toga dešava, a iza toga se dešava neko izvršavanje nekih nekih ne, nekih procesora koje vuče neku energiju koju proizvodi nek, ne, neko gorenje nečega, znaš. I ovaj, prosto ne vidiš to, znaš. Tako da je ovaj, u, u tom smislu ovo čime se bavimo onako dosta nezgodno. Zato što ti ne možda vidiš direktno efekt toga ovaj, čime se baviš. I mislim da je vrlo bitno da postu postanemo svesni toga. I da razmišljamo ovaj, s tim u vezi i naravno da koristimo tehnologiju kako bismo i bolje razumeli stvari i, i možda rešili problem. Ovaj, uh, uh, ajde malo popričamo o ovim programima vezanim za, za, za reciklažu i ovaj, kao korisnički aspekt. Jer ovaj, to je jedan veliki deo toga takođe. Vi u suštini pomažete korisnicima da, da, se, da, se, da se reši svojih uređe u nekom momentu. Milice? Ja prvo da krenem. Ok, da, mi imamo program reciklaže već dve godine. I e, odnosno mogućevamo našim korisnicima, ali ne samo našim korisnicima, nego svim građanima da mogu da dođu u naše radnje i da donesu stare telefone kako bi ih reciklirali, odnosno adekvatno sortirali otpad i da ne nezavršena deponija, to je suština. I za ove ovaj moram da priznam da evo ja ja imam te podatke i došla sam sa spremna sa tim podacima pošto su impozantni. E, mi smo reciklirali blizu 580.000 uređaja, što je u stvari više od 52 tone elektronskog otpada. A šta on podrazumeva pored plastike, metala i stakla? Omogućili smo da 13 kg zlata, 180 kg srebra, 7 kg paladijuma i preko 8 tona bakra da se adekvatno odloži i vrati u ponovnu upotrebu. Tako da i odaziv naših korisnika je bio neverovatan, mi nastavljamo sa ovom akcijom i nije samo da uh, um, mi koristimo, znači nisu samo korisnici uključeni to, imamo i aktivnosti koji je unutar kompanije, na koji način u stvari podižemo svesti u, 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 naših zaposlenih vezano, znači imamo i dane reciklaže u okviru naše kompanije gde naši zaposleni donose svoje elektronske, elektronske i električne uređaje kako bi se adekvatno ovaj, sortirali i, i, i odložili, odnosno reciklirali. I samim tim i otpad koji mi sami generišemo kao kompanija, kao zaposlenja, to je uglavnom raskodovani taj IT oprema, ambalažni materijal i mobilni telefoni takođe. Mi smo imali koliko u 2022. godini generisali smo preko 42 tone otpada i postavili smo naravno cilj da sakupimo i recikliramo 50% više elektronskog i električnog otpada do 2028. godine i da spanjimo upotrebu papira i plastike do 2028. godine za najmanje 20%. Jedan takav poduhvat u suštini, kao kažem, lako je reći kao sad ćemo mi nešto da uradimo, ali u suštini dosta zavisi od toga ne samo kako vi organizujete vašu mrežu, motivišete zaposlene, nego u tome mora da vas prate i partneri, zar ne? Tako je. Tako je. I partneri, tako je. Znači, partner, lans dobavljača je veoma bitan. Znači, dobavljače koje mi Inače i pre ESG-a, mislim, to smo pričali, to je sustainability više, znači je bio isto postojao lanac dobavljača, postojali su politike, pravila. Mi smo uglavnom birali dobavljače koji su odelili naše vrednosti. Nekada davno postojao čitav, čitav sistem i politika, sad se bavimo tim u narednih godinu dana, imaćemo, doneli smo politiku koja će tačno da odredi koji su to kriterijima koje naši dobavljači treba da ispunjavaju. Nekada smo imali čitav tim koji se bavio inspekcijama, odnosno koji je odlazio na teren i pratio da li su ti kriterijumi ispunjeni. Sad pravimo planove da eventualno nešto tako slično kako ćemo vršiti monitoring i kako ćemo sve to raditi, ali to još uvek je u procesu planiranja ja, to, to je i realizacije. Je veoma, to je veoma bitan aspekt ako odredimo neke ciljeve i ove ako već dobavljačima, kako kažem, nametnemo neke obaveze bez obzira da li su te obaveze u smislu uh, određenog korišćenja, na primjer, energije iz obnovljivih izvora ili, na primjer, ne znam, poštovanja zaštite na radu na, na, ovaj, na, na visinama ili ovaj, na baznim stanicama, treba da se nekako verifikuje da li se to zaista ovaj, dešava na terenu. Ovaj, Branislave, kako kod vas funkcioniše ta saradnja sa ovaj, korisnicima i dobavljačima? Pa kao što sam pomenuo malo pre, mi radimo na razvoju tih nekih value chain, takozvanja value chain transformation projekata koji podrazumaju uvođenje posebnih rizika. Takođe imamo aktivnosti koje podrazumevaju ovaj, circularity kao jedan od fokusa ESG, a mi ćemo uskoro pilotirati jedan projekat Eco Refurbish u kome ćemo tržištu ponuditi, vratiti upotreb određeni broj ovaj rutera koje smo pokupili prethodno sa tržišta odnosno od korisnika koji su raskidali svoj ugovor ili zamolili da vra, uz neke određene benefite su vraćali ovaj svoje uređaje nama koje smo mi eh, servisirali, upakovali u održivo opakovanje i ponudićemo tržištu ponovo. Tako da eh, postoje različite aktivnosti, nego sad razmišljam dok o ovome govorimo koliko se na primjer, mi kao operateri trudimo i i kolege i mi da damo neki odgovor na to pitanje zapravo treba da razmislimo da li smo svi u tom rangu vrednosti podjednako posvećeni toj temi kad već imamo proizvođače recimo velike proizvođače e, telefona ili koji nude 14. ili 15. verziju telefona i, i, i stalno apostrofirajući potrebu da se unapređuje, kupuje novi zato što ima bolju kameru ili bolji bolje performanse, a da za, zapravo mi onda sa druge strane treba da objasnimo zašto je važno da produžujemo radni vek tog telefona sa dve na tri godine i zašto nije najvažnije da on ima titanijumski, uh, okvir koji se nikada neće razložiti. Tako da uh, mi dajemo odgovor na ono što jeste akutni, akutni problem i dajemo, trudimo se da damo odgovor na trenutnu situaciju, ali zapravo apropo tog tvog pitanja scope 3, mi smo svi u njemu, u tom vrednost, vrednostnom lancu smo svi od proizvođača koji nešto nudi, proizvodi na određeni način, do, mi koji distribu, do nas koji distribuiramo uslugu, do, do kupca kome smo mi kroz eko rating ponudili mogućnost da donese sam svoj održivi izbor. Ok, mi smo svoj posao uradili, ajde ti se odluči za telefon koji ima bolje Eco rating, znači on može da ima do 100 poena, odluči se za telefon koji ti nije bio primarni na radaru, ali zato što ćeš ti njegovom upotrebom ostaviti manji ekološki footprint. Takođe, produženi radni vek, to je nešto na čemu ćemo raditi u narednom periodu. Tako da, u ovom cijelom esg u smo svi mi, mi koordiniramo, mi razumemo, kontekst vidimo ga iznad, razumemo poslovnu strategiju, šta kompanija želi sa tim, ali moramo svi da se uključimo u davanje rešenja. Nemanja, Kako vi radite sa korisnicima i dobavljačima su na ovu temu? Što se tiče dobavljača, pa dobra strana od cele priče je što su to uglavnom vodeća svetska imena, odnosno vodeći brendovi koji već uveliko te standarde ispunjavaju i ništa se ta oprema ne razlikuje za naše tržište nego za, za neko zapadno. Ovaj, tako da... Čak i da ne tražimo to od njih, to će već biti ispunjeno, ali mislim da to već odavno postoji u svim našim zahtevima i specifikacijama da li je to po onom ISO standardu 14001 ili kako već, ovaj, od kojih materijala i kakvih uh, tu komponenti treba da bude, tako da je taj deo uh, ispunjen, uh, naravno ovo što je kolega pomenuo, refarbišovanje, refurb, kako se na srpskom kaže, ne znam, reciklaža, ili te opreme koje je već upotrebljena, pa data ponovno korišćenje drugom korisniku, to se već uveliko radi godinama. Nemamo još uvek, ali mislim da je u planu ovaj program da se mobilni telefon vrati pa se dobije neki voucher, ovaj, subvencija, šta već, to mislim da je u planu nešto ovaj, da se uskoro krene, tako da E, ništa posebno što se tiče samog otpada i toga mi imamo sad porazume s nekakvim firmama koje to odvoze tamo na, na ovaj, e, na reciklažu u skladu sa propisima i, i sve što tu treba da bude ispunjeno, tako da ništa nemam dodatno da kažem. Pa, i ja sam primetio, ste imenovali pakete na specifičan način. Na koje misliš, na ove, aha, omorika, morava i to, da. Pa to je jedna priča, ovaj, hvala Mislim, što ste to pomenuo. Mislim, to je ono što vide. Da, e, To je jedna malo šire kampanje odnosno tog e, odnosa sa prirodom i, e, da kažem, podizanja svesti o zaštiti nekih ugroženih vrsta. Mi imamo jednu e, kampanju koja se zove Ni jedna vrsta ne umire sama. odna je zanimljiva po tome što smo e, e, opremili smo, da kažem, ovaj te... E, životinje, ptice, medvede i tako dalje, imaju senzore koji prati njihovo kretanje, to su naše SIM kartice unutra i preko naše mreže može da se prati, to je biolozima, zoolozima jako bitno. Ono što mi je isto bilo interesantno, ovaj, mislim da ne znam za kolege, ali mi imamo neku proceduru koja propisuje kako zaposleni treba da se ponaša u slučaju da se susretne sa ugroženom vrstom. To mislim da je ovako jedna... Ovo što je po čukama je tako da da, da, da. je kako je negde, oj pretpostavljam da ljudi treba da znaju koga treba tad da pozovu i kako da nastupe. Tako da je ta ta o, naravno sve ovo praćeno i PR-om, to ste mogli možda i da vidite po reklamama, billboardima i tako dalje, ali eto jedan ovako zanimljiv primer, ta neka veza s prirodom, s jedne strane imamo poslednje tehnologije i, i i inovacije, s druge strane ne treba da zaboravimo na taj živi svet i ne treba da ga ugrožavamo. Dobro, pomenuo si, pomenuo si, zaposlene. Zaposleni su ovaj, takođe je jedan bitan, bitan aspekt svega ovoga. Ovaj, jel vi pratite, na primer, stvari koje su vezane za rodnu ravnopravnost, zastupljenost i tako dalje? Da, to je tema koja, jel si mene pitao? Da, nika? da, da. E, dobro, dobro. Ove, to je tema koja je naravno odavno, odavno prisutna, ne čak na neki posebno sistemski uređen način. Ona je konkretno rodna ravnopravnost je ovaj, prosto prisutna činjenično stanje. Tako, ovaj, da, ja sam morao sam taj podatak, 32%, 32 zaposlenih su žene i razlog što taj procenat nije veći je samo taj što veliki broj montera čini našu ovaj, radnu snagu, ali kako ide dalje ka menadžmentu, taj broj se diže na 44%. O, tako da, da, ovaj, je procenat žena u menadžmentu nego u radu i snazi. Na izvršnom nivou 4 od 7, eto, da budem sad skroz precizan. Ovaj, ta tema je dugo prisutna, naravno, ovaj, da kažem na neki inherentan način. Ljudi se zapošljavaju prema kvalifikacijama, ekspertizi i tako dalje. Ne postoje neke kvote, nego prosto ta ravnopravnost je prisutna. Isto važi i za osobe sa invaliditetom. Ako u skladu sa lekarskim nalazom mogu da ispunjavaju neke poslove, oni se tu zapošljavaju. Dugo je na snazi i zakon za, o zaštiti zaposlenih od zlostavljanje na poslu i e, to je to od neke 2010. recimo. I sad, ono što je sad interesantno povedati, mi smo velika firma, trenutno, mislim, 8500 zaposlenih u poslednjih 13 godina. E, možda bilo je svega 13 slučajeva nekih pritužbi koje smo ovo, interno rešavali, a od toga svega dve završile na sudu. Mislim, nije ni to neki podatak za poh ali procentualno gledano jako mali ovaj slučaj. Tako da strašno se polaže i to je neka tekovina telekoma još od ranijih vremena. Nije to nešto što je sad došlo sa nekim novim da se prosto o zaposlenom brine na, na puno načina. imamo razne interne načine informisanja zaposlenih i o njihovim pravima, imaju mogućnost da se obrate personalu za bilo kakav problem. Interni portali, obuke, uveli smo pre par godina onaj SAP Success Factors, to je so, softver koji služi za e-learning i tu se razne interne obuke stavljaju, delimično vezane za ESG tematiku, ali i za neke druge stvari, tako da je to, eto, nakon na nekom prilično visokom nivou. Kako milica kod vas funkcioniše za zaposlene? Pomenulo si da, ovaj, da imate i programe prema zaposlenima. Imamo i programe prema zaposlenima, ali sad da ja se držimo programa reciklaže ili programa rodne ravnopravnosti ili toga što se tiče, pošto... Po želji. Po želji. <laughs> pa dobro, mogu ja, mi imamo recimo veći broj žena, broj... 59% naših zaposlene su žene. Ali kako dolazimo to, do top managementa, to je malo manje. Ali nismo, ni tu smo, 29%. Da, 20, da nije niko od nas ovaj, na nivou grupe još smo mi odreći. Meni, meni je ta tema veoma draga, zato što onako kao pričamo o tome i onda, mislim, kako kažem, kad ne razmišljamo o tome, onda završimo s konferencijom u kojoj kao, ups, kao ceo program su muškarci. kako smo to uspeli? <laughs> Tako da, znaš, treba u principu da se misli o tome pa kod nas je dosta misli o tom već godinama unazad nije to doneo ESG to je donao stability znači kod nas je već godinama unazad bavimo se time postoje politike nije samo rodna ravnopravnost ravnopravnost u svakom smislu znači u svakom smislu to je i razvoj talenata bez obzira znači na svoju indiv dopušta mu individualnost. Takođe, kao što je Nemanja rekao, i kod nas postoji naravno i procesi i načini, bez obzira da li je to mobbing, da li je to zlostavljanje na radu, ili znači postoji proces i načini kako se to prijavljuje i kako se to rešava. Mi u 2022. godine na bilo od kojih tih tema nismo imali ovaj, ni jedan slučaj, nismo toliko veliki kao Telekom, ali ovaj, dosta smo veliki i mi imamo preko 2000 zaposlenih, tako da, ali postoji politike, radimo na, imamo obuke za zaposlene interno, počevši od senior managementa prema, znači, prema zaposlenima. Znači, idemo potom, up bottom, znači što se tiče tih ozbiljnih tema, pošto mi to vrlo, vrlo ozbiljno shvatamo i pravimo određene programe, sad je u toku uh, realizacije programa koji se zove program za razvoj talenata koji uključuje svu raznolikost vezano za to, znači nije bitno žensko, muško, ili uh, sa invaliditetom ili ne, veoma je bitno znači, koliko možeš da doprineseš i uradiš na određenoj poziciji. Hvala, zato što sam hteo baš da, ove, ovaj, da, da popričamo malo i o tom delu koji je G, to je kao governance, ljudi obično, mislim, jasno im je ovo environment i social, ovo social je još iz ranijih dana, ali ovaj, al governance to je postojanje tih mehanizama koje omogućavaju odgovornost i ovaj, prema zajednici i prema, prema zaposlenima, ovaj, nije baš onako osvetljena tema. Branislav? slove. Pa, zapravo governance je jednostavno objasniti da sve ovo što smo rekli vezano i za i, i environmental i social aspekt, da zapravo prevaziđe sve nas koji smo na tim funkcijama. To je sistem koji je uspostavljen i koji će trajati bez obzira da li smo mi tu ili to bude radio neko drugi. Ta governance sistem obavezuje i management na neke određene etičke norme i, i, i načine na koji posluje, tako da governance je zapravo preduslov svega onoga što mi radimo kroz sva polja vezana, kroz sva tri aspekta ESG. a Governance kao takov podrazumeva i ove politike koje smo pomenuli vezane za dobavljački lanac i naša očekivanja od dobavljačkog lanca, standarde koje postavljamo u potpisivanju ugovora, ko sme da uđe u naš dobavljački lanac i da mi kao neko koje je veliki, koji je mo dovoljno moćan i e, koji ima dovoljno uticaja na tržištu, postavlja određene standarde poslovanja. To ne znači, e, to je zapravo i modalitet po kome mi, kao neko ko ima znanje, know-how, jer ga vučemo iz grupe ili smo ga lokalno ove, naučili, zapravo vratimo zajednici i i podižemo kvalitet rada u u u zajednici koju poslovamo. U svim ovim segmentima, bez obzira da li se radi o tome kako naš dobavljač tretira svoje zaposlene, koliko redovno isplaćuje plate, da li postoji tužbe na mobbing ili javne javni rizici, reputacioni rizici vezani za zapošljavanje, striktnim načinom na koji mi selektiramo sa kim radimo, zapravo podižemo kvalitet onoga što radimo. I tu jeste odgovornost svih nas velikih da to stalno i neprestano radimo. E, meni je posebno zanimljivo iz, još iz tvog backgrounda, pošto dolaziš, mislim, bavio se se i financijama takođe. Ove, htio bi da, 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 da postavim pitanje u stvari svima, ali da krenemo od tebe. Ove, a, vezan je za, zapravo trošak svega toga. Znači, sve, sve ovo o čemu mi pričamo košta nešto dodatno. Nije nešto, kako kažem, što je ono kao core biznis operatora, pa kao, znaš, treba nam inženjer da podesi nešto ili treba nam neka korisnička podrška da sasluša korisnika. Nego je ovo nešto što u suštini se nadograđuje na veliki broj stvari i opet zahteva veliki broj stvari, zahteva uvid, zahteva monitoring, zahteva odite i tako dalje. Tako da ovaj, moje pitanje je koliko sve to košta i u stvari da li se isplati i na koji način operatoru na kraju? Pa u odgovoru na to pitanje vratit ću se na moj prvi odgovor, a to je zapravo da je ESG donao tu neku određenu metriku i prevazilazi pa u šaldu, s smo svi ranije nekad imali u toj u tom procesu društvene odgovornosti u početnim fazama razvoja sustainability teme na tržištu. Znači, mi sad ne možemo da kažemo da smo društveno odgovorni ako procenimo da je zasađena šuma na nekoj lokaciji proizvela toliko i toliko kiselnika. Mi moramo da, radimo, da pravimo analize, da, da uvodimo metriku u onome što radimo, da merimo i da kvantifikujemo ono što radi, jer na to obavezuje naša, na, naš, priroda našeg biznisa, ali, boga i regulator koji je negde u Evropskoj uniji ili sve više na lokalnom tržištu. Znači, regulatorne obaveze nas obavezuju da u nešto ulažemo. Sad postoji nešto što ne bih širio temu na EU taksonomiju. Taksonomija je, je jedan, jedan ekosistem koji tebi kao vlasniku kapitala, odnosno kompaniji, definiše pravcu u kojima treba da ulažeš, u koje treba da, da investiraš i da prosto na kraju pokažeš kako to utiče na tvoj revenju, na tvoj, na tvoj profit, kako delegiraš, kako, kako definišeš svoje OPEX ili CAPEX budžete. Tako da to jeste ulaganje i nesumljivo su sve, već, sve veći broj ježdje inicijativa su zapravo strateške poslovne inicijative. One prevazilaze taj green ili taj zeleni framework u kome je to bilo nekada najstuhjev, nice to have, nego je sada to vrlo za, prosto se zahteva od biznisa. Sa druge strane, šta to doprinosi? Pa zapravo doprinosi jednom određenom, svi mi koji se bavimo ovom temom, znamo da radimo ono da bismo smanjili određeni rizik, rizik za zajednicu, ali rizik za, za poslovanje. Naprimer, uvođenje ESG rizika u proces definisanja lokacija za našu mrežnu infrastrukturu. Nekada se nije baš toliko pažnje obraćalo na to da jedan jak veter može da ti obori stub ili da možeš da ostaneš bez struje na određenoj lokaciji zato što je bila, bile su ekstremne meteorološke okolnosti. Ta vrsta rizika se sada uzima u obzir kada se proces definisanja strateških pravaca uzima, ISG se apsolutno uzima u obzir i kao takav doprinosi određenom smanjenju rizika za tvoje poslovanje samim tim što smanjuješ rizik poslovanja, povećavaš svoju vrednost na tržištu, bilo da je ona lokalna ili se obraća nekakvim vlasnicima kapitala koji za toga stoje. Tako da je metrika, mislim, logika je potpuno jednostavna. Primarni cilj jeste zaštita planete i prosto davanje odgovora na akutnu situaciju u kojoj se nalazimo svi. Znači, ozbiljna je situacija vezana za, za, za klimatsku, klimatsku krizu, ali i da biznis kao takav da odgovor na to ne ugrožavajući svoj primarni svoj primarni e, e, svoj kor, kor e, onoga što radi. Tako da formula koju mi primenjujemo jeste PPP, planeta, profit i people, znači planeta na prvom mestu, profit i ljudi koji tu rade i to jeste ono što ESG ima uvek u negde u, u svom fokusu, a to je da da odgovor na, na, na biznis potrebu, ali ne ugrožavajući i održivo svo poslovanje, bez obzira da li se vezano za životno sredinu ili društveni ambijent u kom se nalazi a u kom je bilo reči ovde. Da. Milice, kako ti komentarišeš što troškovi isplativosti? U suštini, to je to. <laughs> pa, troškovi isplativosti. Mislim, ne, nije to kao nešto... Iđi, svakako ćemo morati to da uradimo. Ako ga ne radimo sada, radit ćemo ga. ga. Mislim, to možda ne... Još uvek nije mandator i nigde. Biće mandator i zavisnosti koliko ste kompanija u jednom trenutku. Ali, to su troškovi koji... Ko, ovako, jesu veliki, mnogo veći nego što je sustainability, kao što nisam ja mislim, CSR je još uža formula od sustainability i on iziskivo određene troškove jer jeste bilo na dobrovoljnoj bazi. To je suština, suštini, to je razlika. I sada je ovo na dobrovoljnoj fazi. Sve što mi radimo u Srbiji, većina stvari koje radimo je na dobrovoljnoj. Da. I dosta je tako, povijest. ali to su sada i donosi neka rešenja kojima ti moraš da pristupiš i koje su skupa ali samim tim dugoročno ta rešenja ipak donosi nešto. Nije to samo direktno i na profit utiče, to i jeste razlika velika između sustainability i ESG-a, što se u sustainability -u mogo si da daješ ne znam koliko i da ulažeš i u CSR i da unapređeš ti nemaš povrat na svoj profit. U ovom slučaju kada je ESG framework u pitanju, u ovom slučaju vrlo ti daje definiciju kako ćeš ti tvoje ulaganje i kako ćeš ti vratiti, kako će ti se to vratiti, pored reputacione. U ovom trenutku ja mislim da mi svi i ovo radimo radi reputacije. To je dobro da radiš. Tebe će koristitik izabrati zato što ti radiš dobre stvari. Jeste, ježđi je dosta skupno sa sustainability, ali na neke duže staze, bez obzira što štitiš i planetu i zaposlene, i korisnike. Mislim, svi smo mi u tom istom ekosistemu živimo. To se vraća i direktno na profit, kako reputacijono, tako direktno materijalno. Ježđi kod nas ne postoji budžet za ježđi. Mislim, ne postoji. Kod nas, postoji, pošto je ESG kod nas totalno ovaj, embedovan u našu poslovnu strategiju, na korporacijskom, znači nosilac ESG agende kod nas je CEO, nisam ja, ja sam ESG menadžer, koje, kako je Branislav fino objasnio, postoji određeni broj ljudi, znači nosilac je naš CEO, CEO zajedno sa top menadžmentom, gde postoji ESG menadžer i ekspert koji, dalje sa ostalim ljudima. Znači, svi mi, cela kompanija je nosioc ESG agende, pošto postoji relevantni data ovneri koji moraju da nam pružu određene informacije na osnovu kojeg mi pravimo inicijative i aktivnosti koji su zaduženi za ispunjenje pojedinih ciljeva koje, su nam, u stvar, koje smo postavili za određeni veći vremenski period. Tako da naši troškovi ESG-a u stvari su uh, e, uh, našeg tako je forkasta za narednih pet godina u, u okviru našeg biznesa da. z uh, Južova. Da, to je interesantno da u stvari se ne posmatraju troškovi kao posebni troškovi, nego su zapravo deo poslovanja. Samo bih se nadovezao, mislim nemam nešto zapravo ni posebno da dodam. E, ti troškovi su neminovnosti. I verovatno možemo da sad sedemo na papiri i izračunamo e, i niko nikada neće moći da izračuna koliko se isplatila primjena IRG principa. Niti je to potrebno da se radi. Ali ono što je sada već, to je delimično Milica pomenula na zapadu trend, da mi sad imamo e, tri ista operatora ovde, mada svi volimo da kažemo da smo najbolji, zavisi samo šta se ovaj gleda i meri. E, korisnik će se odlučiti e, po tome ko ima više zelene energije, ko više poštoje te pripreme, ko manje e, ostavlja e, taj loš ekološki footprint i mislim da je to već na zapadu prisutno da će vratno ta svesta ovdje kod nas da postane e, dominantna pri, pri izboru operatora. Takve će se stvari gledati jer tehnologija je manje više ista i svi ćemo kad tad doći na te Ovo su neke stvari koje ne mogu da se kvantifikuju, ali ako ih nemaš onda je to prilično opasno po, po tvoje poslovanje. Dobro, ovaj, hvala vam na ovoj diskusiji uh, koja mislim da je bila ovaj, korisna za sve i meni interesantna, a mislim i ovaj, vašim kolegama i inženjerima koji, uh, ako ni, nisu znali šta radite i koliko je duboka ova zečja rupa, sad znaju čega sve tu, sve tu ima, od praćenja uh, preko koordinacije, preko rada s dobavljačima, verifikacije, preko planiranja, sertifikacije i ostalog i time zaista neko mora se baviti. Tako da ovaj Moraće, moraće. Zaviće. Oni se bave, samo još uvek ne znaju gde tačno se nalaze u ovom, <laughs> u ovom našem. To je i naši zdečaj rupi, kako si nazvao? jeste, da kol... vidimo, da vidimo koliko je duboka i ovaj, hvala vam što ste nam pomogli da istražimo tu dubinu. Ovaj, eh, tako da, ovaj, da, ovaj, molim bih jedan aplauz za našu... Ako, ako smem Možete da i kažem, ISG ja, i ti. Možda ima i pitanja neke, Možda ima da. i pitanja, hajde da vidimo da li ima pitanja. Iz publike. Ništa, evo, proverit ću vam malo. Po, pokrili smo toliko stvari, stvarno je ono, sve smo bacili da. na sto odjednom, da. Zeka, Rupa, pilo sve, e, nema ni pitanja na YouTube chatu. Onda ste zaista, a imamo pitanja, izvinjavam se, zvolite. Jedno pitanje je za, za Nemanju prvenstveno, ali za ostale ako hoće da odgovore. Pomenuo si toplotu koju generiše data centar. Da li je to i dalje na nivou ideje ili imate neke konkretne akcije po tom pitanju? Imamo plan, samo ga nismo još realizovali. Znači, postoje prosto proizvodi, uređaj koji mogu da se primene. Prosto je to samo deo nekog, da kažem, ajde, finansijskog sad planiranja kada da to implementiramo. Ne znam više detalja da ti kažem, mogu da se okay, raspitam. Ok, hvala, hvala. Da li ima još pitanja? Mislim da ne. Onda još jedan aplauz za Slobo Markovića, Nemanjog Nanovića, Milicu Begenišić i Branislava Jovanovića. Hvala vam. Izvolite.